u Kulturno-prosvetnom centru u Velikoj sali Doma kulture u četvrtak 18. januara. Dramska sekcija osnovne škole Bata Bulić priredila je veče pod nazivom Zimske čarolije, u okviru koga su prikazani segmenti iz predstava Biberče, Vlast i Pokondirena tikva. Dramsku sekciju uspešno vodi nastavnica srpskog jezika Aleksandra Dimitrijević. Ovo što imate prilike da vidite iza mene je nešto što me zaista raduje već protekla 3 meseca, a to su moji članovi dramske sekcije i mi smo se potrudili večeras da prikažemo ono što najbolje umemo, a to je da vas zabavimo i da pokažemo kako igra može da bude kreativna. Večeras ćete pogledati 3 odlomka iz predstave Biberče, iz predstave Vlasti, iz predstave Pokondirena tikva i ono što je posebno važno jeste da su ovde uključene sve 4 generacije, dakle imamo učenika 5., 6., 7. nemamo ovde, ali imamo 8. sa 7. i 6. ću spremati posebnu predstavu i posebno mi je drago što zaista na kraju svega ja mogu da vidim onaj moment kad se ja sklonim i oni bez mene probaju i pokazuju. Nemam izraz za to, to je nešto stvarno savršeno, znači nema straha, nema treme, jednostavno prevazilazi sebe i stvarno uživi u tome što rade. Dobro, inače, dramska sekcija je aktivna, koliko možemo da primetimo? Dramska sekcija je izuzetno aktivna, ja mislim da trenutno brojimo oko 40 članova. Mi apsolutno nemamo nikakav kriterijum za primanje učenika, dakle, nebitno da li imate 2 ili 5, uključeni su apsolutno svi učenici, oni koji pokazuju ili određeni talent ili čak imaju strah od treme i javnog izlaganja. Ja obično izaberem takve učenike jer se na sceni stvarno slobode i često se dešava da upravo oni pokažu neverovatne talente. Takođe imamo i učenike koji su po nekom vidu individualizacije, dakle nije važno da li ste talentovani ili imate neku poteškoću, izuzetno je bitno da smo svi tim i ono što je meni najdraže od svega jeste kad ja stvarno vidim da to funkcioniše, dakle nema dogovora, nema ničega, oni jednostavno rade i rade kao jedan i to je to. Dobro, koliko puta imate probu ili sastanke dramske sekcije? Koliko puta nedeljno? Pa u zavisnosti od situacije, znači sad smo imali ove nedelje, mislim koliko imali smo, 4-5 puta. Da, znači oni uopšte ne pitaju, dakle kad se zakaže, zakaže se, onda važi pravilo dogovora, ja njih pitam za sve, da li ćemo ovo da spremamo ili nešto drugo, improvizujemo naravno, neke scene ubacujemo, izbacujemo, imaju tu mogućnost da traže na internetu kojim se deo teksta sviđa. Ali isto tako što mi je posebno važno, razvijam tu neku vrstu odgovornosti, gde ukoliko jedan zakaže ili, to nije ono tipa dobit ćeš jedinicu, ovde ukoliko ne uradiš kako treba, ovde cijela grupa propada i jako je važan taj timski rad i oni to stvarno osete na sceni. I posebno mi je drago što vidim i rezultate, evo večeras imam prilike da vidim rezultate toga. I da kažemo i to da su neki od njih možda i budući poznati glumci. Pa ne znam da li će se odlučiti, moja prethodna učenica, članica dramske sekcije sad u gimnaziji, Milica Cicović, ona je već imala prilike da nosi ulogu za odrasle. Ja prosto nisam neko ko forsira, ja jednostavno ako prepoznam talent ja ću ga podržati, a oni kako se odluče, meni je bitno prvo da budu dobri ljudi, da znaju šta je timski rad, kojim god se profesijom oni bavili, bit će jednog trenutka deo nekog kolektiva, deo neke grupe i hvala Bogu podržat će jedne druge i bit će odgovorni, ne zbog toga što se to mora, nego zbog toga što ukoliko jedan zakaže, sve propada i naučit će da prevazilazi strah, što mi je posebno važno. Pa ja sam ušla u dramsku sekciju zato što volim da glumim i tako kad imam neki problem, ili ne mogu da kažem problem jer sam dete, ali tako kad nešto me pravi tužnim i taj izlazak na scenu, to mnogo znači. I u ovih par nedelja koje sam radio sa svima ovde, mnogo sam saznao svih njih i naučio i svako ovo prijateljstvo što sada postižem ovde, ostaće i dalje i možda će i naši unuci i deca da znaju za to. Školske smo drugarice. Ha, tako, školske drugarice. Zajedno ste valjda gimnaziju prošle. Da bome. Sedeli uvek jedna kraj drugi. Da vam kažem, u nižoj gimnaziji, 3. čini mi se, klupa, u višoj 5. Priredba je imala humanitarni karakter. Ulazice se nisu naplaćivale, ali svako je mogao u kutiji koja se nalazila na ulazu u salu staviti svoj prilog za pomoć u lečenju našeg malog sugrađanina Ognjena Jovanovića.